kaže, provizije, mi to, šta znam, ja sam nešto ne razumijem u te lopovske tamine. Ali jedno jeste sigurno da je lopovsko, eto. Zato predlažem da mi, ovako ko ljudi, se dogovorimo i da ove pare mi konfiskujemo. Jeli, a po kom to osnovu? Kako po kom? Zato što su stečene na nelegalan i protiv zakonit način, duže. Da se vrate onome kome pripadaju, vama, to je s nama, tako. Po 125 maraka fino i da rešimo ovaj to. Čekaj, Čečile, čekaj, stani. Kako mi da znamo kako su one stečene, a? Šta kažeš, sine? Šta kažem, kako ja da znam, na primjer, kako ja to da znam? Kako ti imaš platu? Koliko imaš platu? Ja koliko imam platu? Da. Pa kaži ovdje pred ljubi koliko imaš platu, koliko odrapiš ceo mjesec i koliko na kraju dobiješ, kaži. Dobijem 3700 dinara, eto. Pa koliko to maraka? 120 maraka. 120 maraka. I koliko ti, sine, treba da ovoliko para natrpaš u džepove, koliko? Pa ne mogu nikad, eto, toliko. Pa ne možeš i nemoj da te zavaravaju, nemoj da ti pričaju gluposti, sine. U ovoj nesrećnoj zemlji. Puno je siromaha na brdovitom Balkanu, kogod ima 20.000 maraka u džepu. Ta je lopop i ta je sigurno odroj i deo tvojeg. Normalno sam ja kojim slučajem lasko, što nisam. Ne bi ga ja ovoliko rastedao. Ja malo organizovao po ulicama pretresanje džepova. Dobar dan. Da malo vidimo šta vi imate u džepima. Slušaj me! 20 maraka na robi, u zadu. Normalno! Čekaj, još malo, evo, još malo im. Daj broj ga više. Čekaj, Čerčile, jesmo mi tu uopšte nadležni? Molim? Ja lepo predlažem da mi to prijavimo. Pa kome bre da prijavimo? Kako kome? Pa nadležnima, tužiocu, šta ja znam? Pa ne znaš ništa, zato pričaš, sine, gluposti. Milijarde su opljačkane, milijarde. Može sve je pokradeno. I sad tužilac treba da juri tvoj topli obrat. Čovjek nema prečeg posla. Pa što je normalno, bre, čovjek ne zna da imaju dupe, da imaju glavu, koga će prvo da lovi? Molim, bre. Sudovi rade u tri smene, znate li vi, ljudi, šta je vam? Moramo i mi da damo svoj doprinos u borbi protiv kriminala. Ne možemo mi sad sedeti i čekati da neko pravo donese na talije. Ne može. Svako mora dati svoj doprinos. Ko je za predlog ekspertskog tima? Neka digne ruku. Koji predlog? Kako ko? Konfiskujemo ovo u crkavicu i da je podijelimo umjesto opljačkanog toplog obroka. Eto to, ko je za? Ili ima neko protiv? Nema? Jesi prebrao, jesi? Jes. Tih 20.000 maraka da se podijeli na broj zaposlenih i da se isplati odmah. Ej, Čečile! Ovde nije 20.000 maraka. Nego? 120.000! 122.500 maraka! To nisu te marke, putačinu jedna! Pa to si mi dao da brojim! Čuti! Zabrali šove! Sve si pokvario! Hajde ovo! Podeli to na ravne čast! Hajde odmah! Čekaj, stani! Šta je sa tim drugim? Molim? Šta molim? Te druge pare što si stavio u džep, šta je sa njima? A šta bi ti s njima? Pa ja bi da se i to konfiskuje. Pa te si već konfiskuo? Jeli, a od koga molim te? Pa dok ste se vi lomatali dole po obećanim zemljama s onim Arapima, ja sam se ovdje već sukobio sa organizovanom mafijom. I oteo sam taj novac, do duše uz pomoć policije. Moram da... Dobro, i sad ćemo sve to da podelimo, je tako? A ti bi da podeliš i ono što je tvoje i ono što nije tvoje. Kako je ovo, jala ovo. Čekaj bre, šta će da bude sa tim? Mladi čoveče, nemoj brinuti. Ja to neću potrošiti na mene. Nisam ja u sve ovo ušao da bih trošio na žene, da bih na provode. Ja samo pitam, hoću lepo svi da znam. Biće uložen u fond za razvoj mladih talenata. Jesi zadovoljan? E pa nisam zadovoljan. E boli mene uvo što ti nisi zadovoljan. Mi moramo da sprečimo odlazak mladih i darovitih ljudi iz naše zemlje. Novac otet od kriminalaca bit će uložen u te svrhe. Bio ti zadovoljan ili ne. Ako ti se ne sviđa, slobodan si. Šeta, pači. Dobro, ajmo, ajde. Ajde, bre.